Mijatović Nenad je 1985. godište, Nenad je ljubitelj sporta, uvek se bavio sportom, trudi se znači, da vežbanjem održi kondiciju, održi težinu jer je, kaže, sklon gojenju. Na osnovu procene stanja uhranjenosti, on jeste normalno uhranjen, s tim do idealne neke telesne mase trebao bi da oslabi neki kilogram. Cilj mu je da uz pomoć ovog režima i preporučenog vežbanja od strane trenera postigne što veću neku mišićnu masu i da ostvari veću mišićnu snagu. S obzirom da kod Nenada nema razloga za restrikciju pojedinih namirnica ili su njegove laboratorijske analize besprekorne, znači sve su u referentnim vrednostima, preporučen mu je jedan sedmodnevni jelovnik u principima pravilne ishrane, gde mu isto podeljen u pet obroka. Doručak mu se sastoji od integralnih žitarica u kombinaciji sa mlečnim proizvodima, proteinskim namirnicama kao što su jaja, tunjevina. Ručak mu je sastavljen od mesa ili ribe sa povrćem koje je sveže, grilovano ili bareno. I večera mu je sastavljena takođe od integralnih žitarica u kombinaciji sa visokoproteinskim namirnicama kao što su i belance jajeta, meso, riba, tunjevina i mlečni proizvodi. I ima dve voćne užine.